Želim da ga gledam kako moli. Učesnica parova planira osvetu ubici sestre. Neće se smiriti dok ne umre. Učesnica parova 8, Nataša Pajović, navodno planira osvetu za ubicu njene sestre od strica, koju ju je zadavio kablom za sušenje veša. Pre 4 godine Jugoslav Perović je hladnokrvno ubio Draganu Pajović, njenu sestru od strica, te je osuđen na 19 godina robije. Moja sestra je ubijena na gnusan način i ta moja rana nikada neće zaceliti. Bila mi je sve na svetu i neću biti mirna dok taj monstrum ne bude mrtav, izjavila je ona uživo u programu. Međutim, mediji pišu da je dobro obavešteni izvor rekao da navodno Nataša sprema osvetu po njegovom izlasku iz zatvora. Nataši je sestra bila sve, bile su bliske kao rođene sestre. Ona je nakon ubistva bila van sebe godinu dana, plakala je i pila lekove, padala u nesvest. Za nju je ceo svet stao kada je monstrum zadavio Draganu. Ona sada želi krvnu osvetu. On je meni uzeo nešto sveto. Sestra mi je bila sve. Želela sam da gledam njenu decu kako rastu, ona moju, da budemo dve bake jednog dana. Ja se neću smiriti dok taj pacov ne crkne u mukama. Imam želju da ga gledam kako se guši u svojoj krvi, kako krklja i plače za milost.